Ljudi, tu je sa vama Epic Duki i dobrodošli u novi video. Znam da ga nije bilo dugo, ali nema veze, igramo sada Zubu. Nismo dugo igrali, ovaj mislim da je ovo druga epizoda, vidjet ćete vi sve po naslovom videa. Ja sam malo igrao ovo, imat ćemo svašta da otvorimo. Aj prvo ovo da kupimo, da otvorimo ovaj unbox. I tu neće biti ništa. Ajde ovo da mi čekamo da se otvori za sljedeći video. Hoću Ja ga kolektao sam. E, imamo sad ovo. Ne, izbacilo me. Šta je ovo? Evo ga. Šta ništa nisam dobio? Koja prevara? Ništa! Gdje? Kako ništa? Ej, kako to može bude? Ništa! Odigrat ćemo koju partiju? I to sa Larijem. Evo ga, evo sad mi. Šta je za... Ubagovao mi je. Vi ostavite like, share, subscribe. Ako hoćete još ovakvih videa, meni je za par dana, meni za par dana izlazi novi video. I stani, šta mi je ovo zezo? Evo opet nešto. Hoće mi oko ovih tiketa. Ajde krenemo jedan game. Da idemo, ja to danas sam malo igrao. Nisam ništa mnogo, da je uzao sam. Lej, ovo je nemoguće dođeš. Ubiće me gard. Beži gard. Ja ću naravno promeniti ime, ovo sam imao neko odavno, imao sam to ime. Tako sam se nazvao bez veze. Nisam, još ono. Znam, bez veze sam nešto kucao. Da znam, kao da sam to ja. Nije niko ovo bude sigurno. Čovod. Šta ti hoćeš bak? Ne, bak će me ubiti. Ubio me bak. Joj. Ubio me bak. Ček, ajde idemo opet. Evo nas u novom gejmu. Aj, tu ću. Tu, evo na ovom ledenom. Može? Ajde, više učitaj se, glupost. Evo ja ću... Kako se obiš? Niste znali, ako ovo uključite, brzo isključite, onda će brže ono se napune. I mislim da to pre nije moglo. Evo, baguje mi, sigurno internet mi ovdje ne radi. Ajde, evo sad da krenem. Možda nešto malo da popravim. Ja zabagovalo, bukvalno mi zabagovalo. Mislim da će sad raditi. Znam gdje je vatra, nije još krenulo. Ovo igricu nije bilo dugo na kanalu. Da imamo da stignemo do jedno... Internet mi ne radi. Do jedno 4 lajka, ako hoćete još. Ovih videa, ja pravo staro sam eto igrao, bit će i za par dana video. Gledaj što mi ne radi. O, kako ću ovako da pobedim? Što mi ne radi sad? Što? Evo ga, proradilo je. Napokon. E, vatra. Još 9 likova je ostalo, čudi me. Ali samo minus 2 trofeja ćemo dobiti. Ne znam šta se desilo. 8 likova. Ne znam, ovo je nešto sigurno zabagovalo. Ovde. Šta bacao je Lari? Gledaj sad kako ću da mu... Šta? Lik je znao! Kako je lik znao? Au... Au, osmora ih, ja ću uključiti, neću da uključim.
A dolazi mi vatra, bolje da pobegnem gore. E, u prošlom game ovde bilo neko bure. Kad sam igrao, ja stao tu bure, ušao bure. Ja bio bure i tu se zaštekao i niko mi nije nalazio. Bukvalno niko. Sigurno će ostati ovaj ovde deo i ja ću izgubiti. Nešto? Zlatna puška. Evo internet. Čim se malo pomerim, internet mi lupa. Sad je bolje. Ajde, ajde. Ne. Što ne? Hiluj se. To ću zid. To mene si mislio. Ovo ima. Ovo zlatnu pušku. Gardovu pušku. Nije video gde sam otišao. Sigurno će sad biti neki komentara kao ne znaš da igraš i to. Nisam dugo igrao. Bang. Šta sam radio ja uopšte? Ubio me ovaj. Mislim da ćemo i ovdje dodati video. To je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi.